Predsednik Vučić je tokom svog obraćanja medijima još jednom jasno iskazao svoj stav borba za državu i svoj narod i njegov jedini put jedan velikan Dimitri je puta ponovio a šta ti njih ne postižu u Beograd kako je kod Orbana i Erdogana rekao sam mu, vidiš moji snovi su različiti od tvojih moji snovi se tiču budućnosti moje zemlje ono što treba da uradimo do 2027 godine tiče se rezultata a ne toga koliko ću biti na vlasti. Bolje mi je da izgubim vlast, ali je nikad ne bih predao da bih sebe čuvao. Radije bih umrao na bilo koji način nego što bih prihvatio to što si mi rekao. Suviše volim svoju zemlju da bih imao bio po trčko. Boriću se i daću sve od sebe više nego ikada da se suprostavim onima koji bi da sruše Srbiju u Beograd, a nauce neće nikada pristati. Razumem što je potrebno od mene praviti demon.